U danu kada vesti nadiru sa svih strana, sustižu izjave jedna drugu, dužni smo da vas podsjetimo na to da smo 16. decembra podneli jasan zahtev vladi Srbije da ukine uredbu kojom je donet prostorni plan područja posebne namene za projekat Jadar. Odgovora još uvek nema. Svakodnevno se obećava da će vlada to uskoro uraditi, ali to uskoro nikako da dođe. Poslednjih dana se nameće ideja o uvođenju moratorijuma na iskopavanje litijuma i bora, a svako ima svoj stav koliko to treba da traje, saopšteno je iz Saveza ekoloških organizacija Srbije. Predviđamo da će vlast iskoristiti proteste u četvrtak da marginalizuje dosadašnju borbu naroda na blokadama. Na tom protestu će se, pored našeg zahteva za ukidanje pomenute uredbe, tražiti i uvođenje moratorijuma od 20 godina. Vlada će to prihvatiti, ali će uvesti moratorijum od samo godinu dana. To je jasno iz jučerašnjeg saopštenja kompanije Rio Sava, koja je najavila pomeranje početka rada planiranog rudnika sa 2026. na 2027. godinu. Sada smo shvatili i predsednikovu izjavu da će nam svi zahtevi biti ispunjeni, pa čak i više od toga. Sad razumemo šta je više od toga i kažemo da nas to ne zanima. Naš stav je jasan, izlazimo na blokade do ispunjenja zahteva. Nećemo rudnike, nikakvi moratorijumi nas ne interesuju. Saopšteno je iz Saveza ekoloških organizacija Srbije.